pravih informacija. Dobar dan, jedna dobrodošlica svima. Evo ponovo jedne konferencije za štampu, ovoga puta u organizaciji kluba elektronskog spota i interneta Forum. Konferencija za štampu se održava povodom Guarana Electronic Sports World Cup nacionalnih kvalifikacija za Srbiju i Crnu Goru. Ja neću mnogo da trošim reči na samu prirodu takmičenja, to imate u svom pres materijalu, odnosno ustupit ću vrlo brzo reč mom kolegi Vuku Lau i imenjaku. Samo bi još par važnih činjenica hteo da naglasim, a to je da Klub elektronskog sporta i interneta Forum takođe organizuje kvalifikacije, sem što organizuje 14. i 15. septembra u Beogradu, 28. i 29. u Skoplju, znači u Makedoniji, zatim 4. i 5. juna u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini, i 18. i 9. juna u Zagrebu, u Hrvatskoj. Znači, upustili smo se u jednu veliku avanturu i mi smo jedina firma, jedina organizacija koja u istoriji ove zemlje pravi ovakvu vrstu poduhvata. Želeo bih samo još da naglasim da je ugovorni partner naša firma francuske kompanije Liga Arena za sve četiri zemlje, znači imamo ekskluzivnu licencu i naravno da nam u organizaciji jako pomaže nevladina organizacija G3, to je Global Gaming Gathering. To su znači ove činjenice koje ste trebali u startu da se predstave, a ja bih sada svom kolegi Vuku Lau prepustio priču oko svih ostalih tehničkih detalja. Pa, elektronski sport u svetu kao netradicionalna nova sportska disciplina doživljava ogroman procvat, pre svega značajnim napretkom informacijalnih tehnologija kao interneta. Takođe, i u samom regionu, pre svega u Srbiji i Crnoj Gori, u poslednjih godinu, dve, takođe naglo doživljava procvat. Svugde u svetu već sve vladine institucije i dosta ulažu u ovo zato što se na ovaj način mladi upućuju, to je približavaju se nove tehnologije, odvraćaju se od nekih poroka i jednostavno jedni drugima se približuju kroz globalno igranje. Mi smo započeli jedan veliki poduhvat, znači uzeli smo ugovorno partnerstvo za sve četiri zemlje. Sljedećeg vikenda će se u Beogradu u našem klubu održati Guarana nacionalno prvenstvo Srbije i Crne Gore, ujedno i kvalifikacioni turnir za svetski šampionat koji se održava u Parizu, u Luvru, od 6. do 11. jula ove godine. Nas će reprezentovati 11 najboljih takmičara. Na samom takmičenju u Beogradu očekujemo preko 500 takmičara u četiri discipline, dve zvanične i dve nezvanične. Na samom šampionatu, to jest na svetskom finalu u Parizu, očekuje se preko 800 takmičara iz 60 zemalja, između ostalog i iz naše, i mi se nadamo da ćemo tamo postići značajan uspeh. Danas je sa nama i predstavnica prve ženske ekipe ikada kod nas, koja će nas predstaviti njih pet u zvaničnoj disciplini Counter-Strike u Parizu, pa ovom prilikom bi njoj dao reč da kaže par stvari. Ništa, ja sam ovde došla da vam se zahvalim što ste me pozvali i da znači vam prikažem znači naš novi projekat, to jest novu ekipu koja znači je počela pre dva meseca i mi stvarno naporno vežbamo i trudimo se da što bolje predstavimo na budućem takmičenju, to je svetskom šampionatu u elektronskom sportu, našu zemlju. I pored mene u tom timu se nalazi još četiri devojke koje se zaista trude na najbolji mogući način osvetli obraz kako naše zemlje, tako i svih žena u jednoj muškoj igri. Hvala. Ja ću samo da nastavim, znači još jedan put da pomenem, ovo je tek početak nekih velikih projekata koje Klub elektronskog sporta i interneta Forum radi zajedno sa svojim partnerima, pre svega kao što je moj kolega Vuk naglasio, znači organizacijom Global Gaming Gathering. U narednih meseci po dana ono što ćemo mi raditi, to je znači Guarana nacionalni šampionat Srbije i Crne Gore u Beogradu 14. i 15. maja. Guarana nacionalni šampionat Makedonije u Skoplju 28. i 29. maja. Takođe 28. i 29. maja u Beogradu u Domu omladine Global Gaming Gathering i Forum zajedno organizuju jedan od, to jest najveći međunarodni turnir do sad ikada, gde će učešće uzeti najpoznatije evropske ekipe, gde ćemo prvi put napraviti jedan međunarodni turnir onako na svetskom nivou. Odmah nakon toga, 4. juna, organizujemo znači, nacionalne kvalifikacije u Sarajevu
i 18. i 19. juna smo u Zagrebu, znači tamo se organizuju nacionalne kvalifikacije za Hrvatsku. To su projekti koji se sad realizuju, naravno za leto planiramo još dosta toga. Također mi smo već uzeli licencu za 2006. godinu, tako da ćemo sem ove četiri zemlje pokušati ceo region da uključimo ovu priču, jer jedino tako možemo da sustignemo svet i da prezentujemo naše države u najboljem mogućem svetlu. Hvala. E sad, ako neko od novinara ima neko pitanje, jest da smo mi ovako brzo ispričali sve i dali pregršt informacija za vrlo kratko vreme, to je iz prostog razloga što ne želimo da na konferenciji na štampu ljudi krenu da vrte prstima posle 15 minuta i da se dosađuju. Ako neko od novinara ima bilo koje pitanje, evo prilike, znači slobodno, tu smo svo troje. Ajde, Aleksandar, tebe očekujemo. Kakav uspeh očekujete u Parizu? Pa, realno mi dosta zaostajemo za europskim i svjetskim ekipama, ali ovoj priči smo prionili veoma ozbiljno. Pre svega, najbolji rezultat očekujemo od ženske ekipe, pre svega, zašto oni su stvarno maksimalno profesionalno. Mi smo se potrudili da im obezbedimo sve uslove koje smo u mogućnosti, od njih očekujemo odličan rezultat. Hvala. Pa ništa, mi se stvarno dosta spremamo, međutim te ekipe koje će se boriti protiv nas, to je takmičiti, su stvarno duže zajedno i više treniraju, tako da eto, ulazak u prvih osam za nas bi bio preveliki uspeh zaista u ovom nivou sada. Ladies and gentlemen, is there any more questions? Ništa, ukoliko je to sve, ja se zahvaljujem svim novinarima koji su došli danas i naravno pozvao bih, pošto su svi novinari koji su trenutno ovde, većina njih dolazi iz kuća koji su i medijski sponzori naše manifestacije 14. i 15. u Beogradu. Zamolio bih još jednom njih i pozvao da dođu i 14. i 15. i da izveštavaju, znači imaćemo 24 sata dnevno, dva dana za redom, jedan ogroman event koji će pokrivati i sve značajne televizije i sve sa javnog informisanja, pa ih zovemo da se druže sa nama i da napišu jedan opširan izveštaj o prvoj ovakvoj manifestaciji koja se održava kod nas. To je to. Hvala.